Na koncertu su izvođene klasične romantične kompozicije za klavir, poput dela Brahmsa, Čajkovskog, Lista i drugih sa širokim spektrom emocija, kao ponovljeni dan zaljubljenih za sve ljubitelje klavira i same zaljubljenosti. Sviraću morski pejzaž i francusku lutku od kompozitora Williama Gilloka. Ovaj nastup mi mnogo znači, ja volim da sviram klavir, uživam u tome i to me nekako osjeća opušteno i uživam u tome. A koliko uživaš u sviranju romantične muzike? U romantične muzike sam jako, to jako volim i to je nekako meni kao da sam se prebacila u drugi svet muzike i romantičnosti. Ja ću svirati Utehu od Franz Lista i to mi jako znači zato što ću svirati pred svojom publikom, pred svojim drugarima i to će mi dati još veću energiju i ja volim da sviram tako romantičnu kompoziciju jer to meni leži i jako sam sretna što sam otac. Pa ideja nam je bila možda da povežemo sve ove praznike koji su bili u tom duhu, recimo bio je 14. februar, dan zaljubljenih, pa onda 8. mart, pa mi smo, eto, došli na tu ideju zašto da ne 9. mart, kao kruna svega toga, romantika. Mislim, slažete se, nije loše u današnje vreme malo vratiti se u one dane kada je to, recimo, bilo nešto sasvim drugo. Učesnici klavirskog koncerta, učenici muzičke škole Josip Slavenski i Mihajlo Vukdragović, složni su u tome da je ovo bio izvrstan povod za susret, druženje i razmenu kreativne energije, koji će biti ponovljen prvim sledećim povodom.